Mi smo negde kao država zajedno i sa našom crkvom krenuli u pripreme 80-godišnjice užasnog zločina, streljanja i đaka i ljudi u Kragujevcu i Šumadije, ovde u Šumaricama, dakle do 21. oktobra naš je zadatak da završimo sve i crkvu, obnekinu, sve što je neophodno ovde, da to bude jedno divno mesto na kojem uvek može da se održi pomen koji su stradali i dobre godišnjice. Da kažemo da nikada nećemo da zaboravimo takve zločine, da ćemo uvijek da se sećamo onih koji su poginuli za slobodu svog naroda i onih koji su bili krivi samo zato što su Srbi i zato što nisu bili na strani okupatora. Narodi koji nemaju prošlost, narodi koji ne mogu i ne umeju da se sećaju i ne zaslužuju budućnost. A mislim da razvijanje kulture sećanja jeste nešto od velikog značaja za naš narod.